Ovo je slika koju žele da promene, dok se kampanja zahuktava i vlast i opozicija tvrde da imaju lek za ozdravljenje. Iz SNS-a poručuju da je vlada stabilizovala ekonomski sistem. Ja moram da kažem da je naše mišljenje da je ova vlada u prethodnih 1,5 dana uradila puno takozvanih političkih iskoraka bez kojih ne bi moglo biti moguće pričati niti o početku pregovora sa Evropskom unijom, niti o bržim i efikasnijim promenama u ekonomiji. Dakle, ta baza koja je trebala da bude urađena, to je urađeno. Izbori su, kako kaže, posledica želje naprednjaka da ubrzaju reforme, jer bi u sadašnjem sastavu za taj posao trebalo više vremena. Ipak demokrate, ali i partner koji je do rekonstrukcije kreirao privredni ambijent, smatraju da se moglo više. Ono što najviše zabrinjava, to je odsustvo vizije vladajućoj stranci, kako da se ekonomija ove zemlje pokrene u narednom periodu. Deluje da su stranke na vlasti zaboravile da je ključna ideja ekonomske politike bolji život građana. Za ovih 6 meseci, slažem se sa kolegom iz Demokratske stranke, rekonstruisana vlada u oblasti privrede ništa nije uradila. Mi smatramo da treba zauzeti drugačiji ekonomski koncept, a to je agresivno podsticanje investicija radi zapošljavanja umesto sezanja kaiša. Zorana Mihajlović odgovara da nismo u teškoj situaciji zbog toga što je vlada radila loše. Demokratska stranka nam je ostavila državu sa ljudima u javnoj upravi, gotovo 800.000 ljudi. U isto vreme 400.000 radnika izbacila na ulicu. I sada imamo situaciju da nam Demokratska stranka priča o tome šta treba da se uradi. Nažalost, nisam sigurna da te mere mogu da dovedu do boljitka. Hajdemo korak po korak, nema čarobnog štapića. Za Milana Krkobabića, uz program stranke koju zastupa, biće potrebno i malo entuzijazma. Prepričao je susret koji je ne tako davno imao sa domaćim privrednicima. Pozdravim ih standardnim onim srpskim pozdravom pomaže Bog. I oni mi odgovore i ja im kažem, ljudi, pa srpskim privrednicima samo Bog može da pomogne. I nećete mi verovati, složili su se. Na panelu u Tanjugovom pres centru nije bilo reči o koalicijonom kapacitetu stranaka i o tome koje eventualne koalicije su moguće.